Srbija ima dva puta kojim dobija gas, ali za dalju diversifikaciju gasovoda je važna izgradnja interkonektora Niš-Dimitrovgrad. Za stabilnost u dopremanju gasa za privredu i domaćinstva važna je ruta koja vodi preko Bugarske. Jako je važno da se veže interkonektorom, dakle, za Bugarsku, odakle može također da možda dobije gas iz potpuno nekih drugih pravaca, možda čak i od nekih drugih dobavljača. Da li će to biti LNG, da li će to biti azerbejdžanski gaz, da li će to biti gaz preko Izraela, Kipra i tako dalje, ostaje da se vidi. Ali za nas je važno da infrastrukturu pripremimo, jer kad pripremite infrastrukturu, onda ste spremni i za sve drugo. Mi ne znamo kako će izgledati energetska slika za 30-40 godina, ali moramo biti spremni. Radovi na izgradnji dvosmernog gasnog interkonektora trebalo bi da počnu u novembru i da budu završeni 2023. godine, kaže ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. To je gasovod za koji je Srbija zajedno s Evropskom unijom izdvojila oko 85 miliona evra. Gradnja gasovoda bi trebala da traje maksimum negde oko 2-2,5 godine. Dakle, neka imamo 2023. završen gasovod, mi smo uradili puno, imat ćemo mogućnost dakle da diversifikujemo i naše snabdevače. Deonica gasovoda od Niša do Sofije duga je 176 km. Vrednost celokupnog projekta je 160 miliona evra.